Za one koji žele da se ozbiljno bave proizvodnjom mleka i stočarstvom, tu je firma Taurus Agro Consulting iz Vršca koja se bavi celokupnom podrškom u govedarskom sektoru, od individualnih proizvođača do industrije. Taurus Agro Consulting kao firma je već prisutna na ovom sajmu prethodnih 6 ili 7 godina. Naša delatnost osnovna je rad sa proizvođačima mleka od primarne proizvodnje. Mi smo sa sedištem u Vršcu i Novom Sadu. Znači, radimo osnovnu matičnu službu, selekcijske mere, unapređenje tehnologije proizvodnje mleka na farmama, obezbeđenje genetskog materijala vrhunskog semena bikova i Holštajn frizijske rase i simentalske rase. I pored toga se bavimo povezivanjem naših odgajivačkih organizacija, udruženja, sa udruženjima u Bavarskoj oko obezbeđenja vrhunske genetike. Pored toga firma se bavi i projektnim menadžmentom, podrškom oko razvoja farmi i asistencija takođe mlekarskoj industriji da bi što bolju sirovinu i kvalitetniju proizveli na farmama svojih kooperanata. Mi smo mala firma koja ima 5 zaposlenih plus još 2 ili 3 povremeno angažujemo. Radimo dosta obilaske farmi, svakog meseca smo na 70-ak farmi. Naša dugoročna strategija je da unapredimo kvalitet proizvodnje mleka, genetski potencijal i da naš proizvođač ima mogućnost da uz našu podršku zaradi te pare na svojoj farmi i da bude uspešan i da ima održiv posao u budućnosti. To uvek ne zavisi od njega, ima dosta eksternih faktora. Generalno su naši proizvođači spremni da rade, spremni su da ulažu, ali je okruženje takvo da jednostavno im ne daje nikakvu dugoročnu nesigurnost, ali makar mogućnosti obezbeđenja dugoročnih razvojnih kredita, fondova. Oni bi sa mlekarama izdržali tu borbu oko cene, pošto znaju da proizvedu dobar kvalitet. Mi maksimalno pomažemo u tome, ali jednostavno i dalje mora postojati neka malo dugoročnija vizija u mlečnom govedarstvu Srbije da bi to bilo uspešno i da bi bilo dobro. Ova grla su došla za članove, znači 2 udruženja dole u Kruševcu i u Trsteniku. Znači 3 ljudi, predstavnika je zajedno sa nama otišlo i direktno obišlo preko 15 ili 20 odgajivačkih farmi. Znači mi smo napravili sponu i vezu između odgajivača u Bavarskoj i naših odgajivača. Mi smo odradili taj uslužno karantin i uvoz grla, ali su oni bili ti koji su ta grla izvodili, šta li rekli, šta njima treba od genetike i možemo reći da su ovog puta stvarno oni odabrali odličan kvalitet koji može da predstavlja osnovu za dalju nadgradnju i preko semena, preko vrhunskih bikova koje mi obezbeđujemo i jednostavno to je neka dugoročna saradnja, nismo ovde da bi samo prodali, nije ni primarni delatnost da prodajemo junice, nego jednostavno da posle kroz unapređenje genetike, tehnologije ishrane omogućimo ljudima da svoj maksimum na farmi uspeju da urade. To je naša, kažemo, misija i da ih u svemu tome, da im damo podršku i da ih pratimo. Da ove godine zaista onako sa zadovoljstvom izlažemo i izašli smo sa nekim našim proizvodima koje imamo. Pre svega, znači, to je akcenat dat na semena i na genetiku. Akcenat je dat na junice koje smo u 2-3 navrata u prethodnih godinu dana, znači, uvozili i sada smo, znači, izložili jedan deo tih junica, znači, koje smo uvezli u saradnji sa Barn genetikom. I naravno, treći deo koji nam je vrlo bitan, znači bitno je da u narednom nekom periodu mi povežemo priču, znači, dobre genetike, dobre selekcije i dobrih farmera na terenu. Znači, jako nam je bitno da ti farmeri na terenu znaju kako da nahrane kravu u periodu pred teljenje, da ne naprave debele krave. Znači, mnogo nam je bitno kako se te krave otele, odnosno da budu laka teljenja, da tu nemamo problema, znači, stresnog perioda nakon teljenja i tako dalje. I zaista nam je mnogo bitno da ljudi koriste adekvatnu ishranu u tom periodu. Jer ukoliko nema adekvatne ishrane u pojedinim fazama laktacije, mi smo onda definitivno u problemu, jer takva grla, koliko god bila dobra i genetski predispozicije, znači visokih, mi ćemo imati problema, ne znam, sa reprodukcijom, sa jalovosti krava i tako dalje i tako dalje. Znači, iz tog razloga smo pokrenuli, odnosno nešto već radimo dugi niz godina, na temu neka 2 naša proizvoda. Oba su na bazi organskih kiselina i dodaci su nekih propilen glikola, ali je bitno, znači, da na startu laktacije krave zaista imaju dobar apetit, da nemaju problema sa preživanjem, sa konzumacijom hrane i tako dalje. I znači sada smo, osim ta 2 proizvoda koje smo ranije imali kao dodatak ishrani, sada smo počeli da radimo u saradnji sa firmom iz Bečeja Letina,
znači i u saradnji sa asocijacijom proizvođača mleka Banata iz Vršca i naravno Taurus kao neko ko je dao pre svega dobar deo u smislu nekih receptura. Znači napravili smo koncentrate koji bi zaista onako trebali da daju adekvatne rezultate i da pratimo te krave na najbolji mogući način. Znači, osim tog proizvoda koji je kao dodatak ishrani korišćen u smislu tečnog dodatka, znači Dairy Boom, mi sada proizvodimo koncentrate 18% proteinske, proizvodimo super koncentrate 30% proteinske i proizvodimo vitaminsko-mineralne smeše. Zašto vitaminsko-mineralne smeše? Zato što često na terenu imamo problema sa pojedinim elementima, odnosno po specifikacijama naravno da ih imamo dobro napravljenih, ali je pitanje znači da li i šta životinja od toga usvaja ili ne usvaja. Znači nama je mnogo bitno znači, da to budu organske ili helatne forme mikroelemenata, kobalt, bakar, cink, selen i da to da adekvatan odgovor znači, kod krave u narednom periodu, znači tokom laktacije. Znači, pošto prodajemo semena, pošto prodajemo junice, mi želimo da te junice budu dugovečne krave, želimo da budu u zaista visokoj i ozbiljnoj proizvodnji, želimo da ta proizvodnja kod simentalaca ide na 7, 7,5, 8 ili 9.000 litara mleka. Kod Holštajna želimo da te junice budu minimum sa 7.500, znači u prvoj laktaciji želimo da naredne laktacije idu na 8, 9, 10 i naravno to neki farmeri na terenu Srbije zaista i ostvaruju, neki ne. Razlika je često i u genetici, ali je razlika zaista nekad bitna i velika i u delu ishrane. To je ono što želimo samo da umrežimo i da povežemo.